Ma ja, da vam kažem, ja sam još uvijek popularan, nego vi to ne znate. Pevač Boban Zdravković 90. godina bio je jedan od najpopularnijih izvođača narodne muzike kod nas. Posle mnogo godina pauze nastupio je u beogradskoj kafani Sipaj ne pitaj. Dobrodošlicu drugu Bobanu u Beograd poželala je Nataša Maza. Nataša Maza. Svi se sećamo svih njegovih hitova i tako dalje. Jako mi je drago što sam ovde i naravno došao sam da podržim. Pojavi se duga, posle duge kiše pojavi se duga. Nataša Maza bila je opčinjena Bobanovim pesmama i šarmom. On ima tu nekakvu dečačku lepotu, čini mi se i od uvijek je, čini mi se, lomio ženska srca. Da u kafanu nije došla sa prijateljima i suprugom, možda bi nakon ovog nastupa mediji pisali o novoj ljubavnoj romansi između Maze i Bobana. Tu sam sa prijateljima i tako. Ima li neka ljubav ovde? Ovde? Da. Ovde je moja najveća ljubav. A to je? Moj suprug. Tu je? Tako je, naravno. To je mnogo nezahvalno pitanje i sad, ako ja kažem da jeste tako, onda je, znači, bolje da budem diplomat. Se otvaraju. E, vidjet ćemo, ne znam, vidjet ćemo. Maza beše baš te strpljiva. Za razliku od udate Nataše, Maza beše baš te strpljiva. Junak serije Jet Set se samo zagonetno smeškao na pitanja o ljubavnom životu i nije želeo da otkriva detalje. Može.